Popustiš ovdje, malo popustiš. Ovako imamo malo nagib, ovako malo ispravimo nagib. Ovako, pa opet malo na sebe. Evo idemo u Beograd. Nek sagne glavu, da je Samo, da. glavu još malo dole. Još malo, pazi glavu i osloni se na... Evo ovdje ima jedna ručica, samo nju će prevesti, ideš ova. Samo je ova problem. Ti čekamo vama odvezete, pomoćeš i da se...